Deluxe. Jesi tu? Jel ti tu majka da se izvine? Jes. Daj mi je. Nije očva dok uzme nešto. Aj zovnije. Mama! Dođi. Udi ga, ne ovaj treba. Alo, Bona. Šta ste i pričala malo prije? Jel si to kulturno tako djetetu od 10 godina čuješ? A šta on radi sa 13 godina u 12,5 sati? Jel? A? Igram kantera. Šta on radi u 12,5 sati na kompjuteru? Igra kantera. Šta će on igra kantera, ne zna hodat? Još 1 na 1. Šta bola, šta ti 1 na 1? Znaš ti igrat kantera? Sutra u didakcija, koš 1 na 1, haj molim se. Jel ti majka tu još? Jes. Hoće li ona kantera 1 na 1? Hoće sa tvojom. Hoće. Dobro je, Arija. Dobro je više. Šta je dobro, Bona? Nemoj meni od kako dobro vas je. nije sramota i tebe i tebe? Šta, Bona, jel? Ti tu u zube prospije. Pa će ti vidjeti. Moj stariji sin je haker. Ako te nađe, bit će ti belaje. Znaš. Jel svjesna, ja? Nek ti prohaka pitku, mamo. Jebem li ti majke koja te tako grodila? Sigurno. Nek ti malo proćala Znaš. brka. Ide u 3. Nek ti majka malo sine, pocucla. Ne, ja, majko, nemoj tako govoriti. Još čula? Klem po jedna. Mora onda babo sine. Nema babo, pogine u ratu. Ja živim u domu i nismo dobro.